Odlučio sam da će svi naredni moji videi biti sa facecamom. Htjeli vi to ili ne? Ište što se pederiše. Sve te razmažene pace nisu navikle na kazne, jer i mamice ne daju da se kvase. Zato iza kuće imam bazen pa i davim jajke. Gurnem u bazen pa i davim. Pozdrav svima ljudi, dobrošli u novu epizodu na YouTube kanalu. Danas igramo UHC Meetup. Iskreno ovo skoro pa nikad ne igram, osim kad live-om ili tako neke stvari. Jednom sam ja mislim samo ovo live, ali nisam ni ja siguran. Uglavnom igram UHC Meetup na Second Life-u i nema pojma kako će ovo proći. Isključit ću si da ja ne vidim svoj facecam zato što mi je skoro na pola ekrana. Trebao sam staviti na 24, ali sam stavio ipak na 25 kao veličinu facecama. Ok, ovo sam si namjestio. Nema pojma eto jel ima ikakvog dakle clean upovanja ili tak neke stvari. Ajde idemo mi na ovog pošto ne bih htio baš ban dobit, pošto ne znam baš neka pravila sad. Ovo mi je prvi put da danas igram zapravo ovaj kako se zove. Mislim da mi nešto čak sa DPI-em, tako da ako budem, ali ne da mi se sad namiješat. Ok, ovaj ga je lik ubio, tako da mi moramo sad otići dok on ne pokupi to. Ok, pokupio je. Aha, ne smije, okej. Okay. Ljudi, ne znam stvarno pravila, tako da nemojte me zamjeriti, ali jebi ga, šta da ja radim. Mislim da će čak poginut, ću mene poginut, crknut od ovog lika, da! Oh my god! Oh my god, na vrijeme sam se nekako gasio, ali okej. Okay. Ovo je sad neki novi koji me napada i lik ima fire na sordu i ovo nije dobro, ja mislim da ću ja ovo crknut, da. Mislim da ću ovo 100% crknut. Zašto sad njih dvoje ide na mene, njih troje ide na mene? Ajde izađi mi jebote, nema me zajebavat, šta je ovo? Jebem ti pleme. Zašto ljudi ne piše ono game? I naprimjer ono lobby, znate, i game i to. Nije, neće mi to nikad biti jasno. Ok, ajde ovdje se bar može ući, lol. Evo, već, šta već kreće, a ne kreće, ok. Šta, nešto mi je smišljeno, ne znam šta se događa, čovječe. Ok, popit ćemo, to jest nećemo još popit. Noja, oh, straight line, nice. Ćao, čao. Ma ne streamam brate moj, nego samo onako igram. Veliki pozdrav za Straight Line-a, on je jedan gledalac kojeg ja onako baš, to jest koji mene duže već gleda i ono veliki pozdrav za tebe. Ovaj lik je čak rekao fake, tako da, a ovo ćemo popit. Nešto mi se događa sa ovim, ne znam šta se događa, okej, okay, nešto mi se događa sa ono. Fake noja idiotima, ja. Što ovaj lik rekta, ovo ja mislim čak bio u prošloj partiji, ali nisam siguran. Na kojeg ćemo mi ići? Oh my god. Oh my god, ja ću tako krepat. Jeboti le. Ovaj hack, okej, ovaj hack, to je ništa, to je kat kat. Nekako mi je čudan DPI, kuda se nešto sad događa s ovim podlogom za miš. Šta je ovo, nešto, koji kuda? Ajmo si mi ovo namjestiti, what the fuck, se ja sad upravo napravio 3. Ovo ćemo ovako, ovako, oh my god, šta ja, bože moj, šta ja izvodim. Ok, pa dobro sam napravio samo što, to je to. Stav je sranje, ne bojno mi hakera. Pa da, prošlo je bio hakera. A! No, ja snimaš, ne snimam, ali eto, pozdrav za tebe. Mislim, snimam, ali pozdrav za tebe, neću pisat da snimam. Ja malo pre haker ništa, mene banuju, a nemam ništa. Da, to je danas dosta zajebana stvar. Ako snimaš pozdrav me fansu, pozdrav za Petra Godi. Petra Goda. Koliko oni svi mogu hodat, ja ne mogu. Posihi, čao, just rektu. Štima care, pa evo brate moj, nešto se malo, ako snima, znaš, posle sam obećao daily. Dok ne vratimo aktivnost, ali eto, ako nekad ne bude daily ljudi, ja se stvarno ispričam, ali eto, okej, okay, ova će izgleda. A daj ovaj lik bude u svakoj jebote led, šta je ovo? Uvijek je za sve okolo, glovo. Ajoj. Ajoj, ja sam pokupio rekt, ali da ga ja ubijem jebo. I ovaj dođe sad i samo jedan put mene, samo onak, jedan put, onak, samo mene jedan put, znaš. A ništa, ajmo onda u 55, ubog te danas. A, hvala Bogu, znači, hvala. De, nešto mi je stvarno sa DPI, ne znam šta je. Ne sa DPI, onako ko da mi odjedan put stane jebote, ne znam šta je, ne, šta ja izvodim. Okej, okay, počelo, a nije okej. Okay. Sad i ja mogu hodat. Odi vamo da ja dođem do tebe, aj sad ću ja doći do tebe, ajde. Ujebent, šta imam na sword, okej, okay, imam fire aspect.
tjedan, okej. Okay. Moram se ovo naučiti igrat, dugo nisam ni, nisam, dugo čak, oh, what the fuck, dugo nisam ni evo, opet haker, jel je? Da, pa ja ne znam, jel ovo haker ili je neki reach, šta je to, nemam pojma više, nije. Ne znam, jebote. Vidi ga što stalno onak, znaš, ono, klikće. Čujem da ga klikćeš. O, idem ja na to hakera, ako je haker, ako nije, sorry. Ajmo. Idi na njega, ajmo. Imam 7 ovih malih goldenki, si pravi ili fake ili pravi. Pa šta ti vrijedi to što ti ja kažem kad ti opet neš vjerovat. Mislim većina ta, a, okej. Okej, idemo na nekog drugog. Ili nek se on, ajde. Ba sam nek zaginem ovu ja odjavljaju klip. Zajebam se. Opala! Huu, šta je ovo bilo? Ne, nekak stvarno ko da mi štekao onak malo miš u nekim trenucima. Nekak je onak baš smooth jebote. Okej, ovo je eksplodiralo. Okej. Opet vidim svoj facecam, ali nema veze. Bar mi nije napolo krana. Ovo je like zalog oko koja sam ja uspio primijetiti. What the fuck? A ne jebote led, kud ga stavi tu pored mene odmah, marš. E sad me još, je, još me jedan put pogodi, ja det, okej. Okay. A kud si ti sad, ajde idi u pizdu materinu. Ajde u pizdu materinu, V2. Ne ljudi moji, ja se ovo stvarno moram naučiti igrati, ja ovo ne znam igrati. Na podkošulja mi je ispod, nadam se da se ne ljutite što sam napala gol. Mislim nisam napala gol, imam ovo. Sjećate kad sam ovak, kad mi je bilo zima pa kad sam ovako morao streamat live. I da. Ljudi, nadam se da ste uživali u ovoj epizodi, nadam se da ste, what the fuck. Ne ljudi, stvarno sam sad, nadam da ste uživali u ovoj epizodi i ja, ko nisam nijednu vino, nisam došao u finale, ni ništa nisam došao zato što se tek učim igrati ovu stvar i moram se uskoro šišati zato što ovo je šuma striborova video koliko mi je, znači stvarno mi je velika frizura i to je to. Vidimo se ljudi u sljedećem klipu, ako ste uživali ostavite like i to je to. Vidimo u sljedećem epizodi, pozdrav.